pokušali, nije način. Da li je pošteno, da li je pošteno? Da ja vam ispričam šta smo mi uradili na Banjici i da vas pitam da posao okay, radili. Okej, okay, okej. Okay. Mi smo sredili. Sve završi, pristupu pokušao sam da pričam sa sobom, imali smo mogućnosti. Okej, okay. Okej. Okay. Nije sad radili rekonstrukciju vrtića. Okej. Okay. Srušili smo stecište narkomana Pazov grad koji je Dragan Milas uradio na kriminala na Vršku. Napravili smo parking sa 78 parking mesta. Zamenili smo sve pasarele na... Ajde, sad, koliko se još mi nismo nikad asfaltirali. Mi nismo ni jednu ulicu. Nismo nikad asfaltirali ulicu. Nismo napred ni jedan most. Nismo rad, ne znamo ni jednu ulicu. Ne znamo ni. Ne znate pet ulica. Nabrojite mi samo pet ulica. Ne, ne verovatno. Verovatno je. Nabrojite mi pet ulica. Nikada ni jedan vrtić nismo. Evo, vi ste došli se borite za građane Banjicu. Da. Na Banjičkom platou. Samo mi nabrojite pet ulica. Samo da. Da li znate koliko Banjica ima stanovnika? Evo. Lako. Kaži ti koliko. Da. 30.000 stanovnika. Koliko 30.000 je 30? Koliko u glavu mi reci ako znaš? Pa nije, ima manje od 30.000. Ima manje, ima manje. Ima 40.000 birača. Ima, pa će 30.000 birača, 30.000 stanovnika. Ne slaže se. Pa ne slaže se. Nemaju svi pravo glasa, ali su stanovnici Banjice. 28.560. Vama su mrtvi glasali u Boru. Ne može, pa mi sada, znate koliko vrtići ima, znate se sad radi konstrukcija vrtića u Olje. Da li znate, recite mi jednu stvar koju ste uradili za građane Banjice. Na prošlim izborima 2063 biračka mesta iz straha po vašim zakonima koje je vaša vlast biračke spiskove, a niko nije bio si vas na izborima. To je fantastično u Českoj Republici. Jer vas je bio strah. Drago mi je bilo da smo to pričali. Apsolutno ne razumeš što štima problema. Ali vi ne razumete građane, zato vas i građani... Dobro, je u redu, ja to što je tvoj mišljen. Suština vaše vlasti se ogledala... Pa i ne treba da razumeš suštinu jer ne može... Jer znate da smo spustili nezaposlenost...